Superspion jest mami i sada kreću. Sve je pod kontrolom u istočnom krilu. Prijem. Hej, ko je to? Uzbuna! Uzbuna! Špijuni protiv špijuna. Da li mi se samo čini ili je danas potpuno savršen dan? Sunce sija, gomila slatkih momaka. Čista desetka. Nemoguće. Ne mogu da verujem. Da veruješ šta? Ono je Robi Gatri. Ko? Robi Gatri i napast iz osnovne škole. Nad naš savršeni dan se upravo nadvio tamni oblak. Meni je baš sladak. Sladak? Alex, on je totalni gubitnik. Maltretirao me je godinama. Stalno mi je pravio pakosti. Vukao me je za kikice, kačio papiriće na leđe i ubacivao mi crve u kutiju za užinu. Prerasti to više. Osnovna škola je bila pre milion godina. Da, Clover, ljudi se menjaju. Ma daj! Sigurna sam da je isti kreten koga pamtim iz trećeg razreda. U stvari, idem pravo kod njega da mu kažem šta mislim. Ovo će biti dobro. E, Robi Gatri? Clover? Clover, stvarno si ti? Jedna i jedina. I možeš da prestaneš da balaviš. Izvini, samo mnogo si slađa nego u osnovnoj školi. Šta god. Ozbiljno. U stvari, zašto ne bi izašla sa mnom ovog vikenda? Možemo u bioskop da obnovimo poznanstvo. Ne znam baš. Hajde, to je najmanje što mogu da učinim. Bio sam grozan prema tebi kad smo bili mali. Ne znam. Dobro, važi. Sjajno, zvaću te. Šta je bilo? Izlazim sa Robijem. U redu, to je bilo neočekivano. Super način da se rešiš prošlosti. Ma da, šalite se? Izlazim sa tim kretenom samo da bih mu se osvetila. Pokazat ću je njemu, dobit će istom merom. A sad, da vidimo kako... Ovo bolje da je važno, jer planiram ozbiljnu osvetu. I te kako je važno, neko uništava elektrane širom sveta. Baš jezivo. Baš tako. Izgubili smo branu Hoover i još nekoliko nuklearnih i elektrana na ugalj. Tačnije, jeziv je bio komentar na to što si nam prisluškivao razgovor. Ljudi će ostati bez grejanja i struje. Na ulicama će zavladati haos. I nisam prisluškivao, samo sam slučajno čuo. Dakle, ko stoji iza ovoga? Nemamo nikakav trag. Ali bilo bi bolje da brzo nešto smislimo, jer su posljedice ove krize vrlo uznemirujuće. Potencijalna meta je južnoamerički naftovod. To je vaš zadatak. Dobro, šta onda čekamo? Opremi nas! Naravno. Danas na raspolaganju imate turbo podmornicu, bungee pojas sa kablom na izvlačenje od veštačke zmijske kože, naočare za sunce, toplotni senzor 6000 i tuba hidrantnog kebmina. Misliš karmina? Ne, kebmina. Karmina sa ugrađenim uređajem za praćenje. Sjajno! Pa sad, pa pa! Sudeći po radaru, naftovod bi trebalo da je blizu. Mislim da smo ga upravo našle. Ili smo se upravo sudarile sa najvećom morskom zmijom na svetu. Izgleda prilično dosadno. Ipak, trebalo bi da proverimo. Obratite pažnju na bilo šta neobično. Fu!
Uj, i ovo se računa. Grozno, šta je to? Liči na nekakvog pauka. Onda, hajde da ga uhvatimo. Nije pauk, nego bomba. Neko hoće da digne naftovod u vazduh. I uspeće u tome. Ne, ako se ja pitam. Čekaj, ako pogodiš naftovod, zagadit ćeš okean. Nisam o tome razmišljala. Ako već ne možemo da ga zgnječimo, onda ćemo da ga premestimo. Nisam znala da sam tako jaka. Izgleda da će da eksplodira, devojke. Spremite se! U redu, ovo je bilo neočekivano. Wow, ovo je bilo neverovatno. Neizmjerno smo vam zahvalne. Usput, ko ste vi? Ja sam Pam, a ovo su Alice i Crimson. Mi smo špijunke i borimo se za zaštitu čovečanstva. Ne mogu da verujem da ste to stvarno vi. Dakle, da razjasnimo, nekad ste radile naš posao. Dok nas nije zarobio zlikovac na poslednjem zadatku. Edison. Držao nas je na pokretnom kraterskom ostrvu 7 godina. Sudeći po odeći, rekla bih da je bilo i duže. Svuda smo vas tražili. Pošto nije bilo vesti od vas nekoliko godina, pretpostavili smo da ste... Znate? Da, vratile smo se, Jerry. I sve će biti kao nekada. Toliko sam srećan što to kažete. A šta je bilo sa Edisonom? Uspele smo da pobegnemo, ali nismo ga uhvatile. Nažalost, može da bude bilo gde. A kako ste se stvorile na naftovodu? Devojke, imamo još jednu vanrednu situaciju. Ovaj put hidroelektranu. Odmah krećemo, Jerry. Ovo je u stvari savršena prilika da ponovo angažujem Pam i njenu ekipu. Zašto ne biste pošle sve zajedno? Okej. Baži. Šta god. Mi ćemo proveriti sektor livanja, a vi idete na donji nivo. Prilično se dobro snalaze ovde. Halo! Zdravo, Chloe, šta ima? E, mislio sam da idemo da gledamo onaj novi horror film u subotu uveče. Kakva je to buka? U salonu sam pod haubom. Horror zvuči super. Naći ćemo se u tržnom centru oko 8. Vidimo se! Hvatam nešto. I ja u subotu uveče. Izvini. Mrzim pauke. Zašto nije bubamara bomba ili leptir bomba? Wow, zar ovo nije baš super? O ne, izgubila sam bombu. Ups, izvini. Eno je. Plašim se da šanse nisu velike. Nema ni traga od devojaka. Ako smo išta naučile tokom ovih godina, to je da u ovom poslu slabići ne opstaju. Ali tu smo nas tri. Sad, kad ih više nema, vi ste ponovo moj udarni tim. Ali ja se osjećam kao da sam bila u centrifugi. Ne mogu da verujem da smo još žive. Ne zahvaljujući starim špijunima.
To je bila samo nesreća. Ili je samo tako trebalo da izgleda. Hajdemo natrag. Bilo mi je zadovoljstvo što sam poznavao Sam, Clover i Alex. Nije to dobro. Imao sam sreće što sam poznavao Sam, Clover i Alex. Zar nije malo rano za takav govor? Devojke, žive ste! I spremne da se vratimo na slučaj. Imam divne vesti. Zvanično ste u penziji. Moj prvobitni tim je zauzeo vaše mesto. Ha? Neću u penziju! Nisam prošla ni kroz krizu srednjih godina. S tim je završeno. Sad ćete moći da uživate u životu kao obične tinejdžerke. A svet je u dobrim rukama Pam, Alice i Crimson. Nešto mi užasno smrdi kod tih devojaka. Na šta tačno misliš? Razmisli! Zašto su se tek tako pojavile na naftovodu? I zašto su se tako dobro snalazile po hidrocentrali? Mislim da shvatam šta se događa. Stvarno? Da! Vi ste ljubomorne na moj prvobitni tim. Ko bi vas krivio, divne su, ali ja im bezuslovno verujem. Predlažem jedan način vraćanje u običan život. Mi ljubomorne? Ma da! One su sumnjive. Ne bi me čudilo da ovog trenutka negde postavljaju bombe. Tačnije, one su u istočnoj Evropi. Pomažu da se ponovo izgrade uništene elektrane. Dao sam im opremu i otišle su pre sat dva. Nikada ne propuštaju humanitarni zadatak. Kad malo bolje razmislim, mislim da ćemo da krenemo na taj kurs. Možemo li avionom? Kola su mi na servisu. Naravno. Semi, zašto idemo na neki glupi kurs dok nam one, nazovi špijunke, kradu posao? Da, ja se isto pitam. Uzbiljite se, ne idemo mi ni na kakav kurs. Imam osjećaj da one nisu ni na kakvom humanitarnom zadatku. Samo se nadam da mi je Jerry dao i Cabmin. Bingo! Bravo! Izgleda da su naše koleginice na kraterskom ostrvu u Arapskom moru. Zar nisu rekli da su tamo bile zarobljene godinama? Da, što je baš čudno s obzirom da je ostrvo pusto od kad je pre 10 godina tamo proradio vulkan. Idemo da proverimo. Malo sutra obnavljaju elektrane. Pogledajte ovo, pusto je. Potpuno. Ostrvo je običan beskorisni kamenjak. Možda ovo ostrvo i nije tako loše. Da, ne bih imala ništa protiv da me neko ovde drži zarobljenu... 7 godina? Neko dolazi! Ko ne bi volao sunce non stop? Ništa nije bolje od malo provoda posle uništavanja nekoliko elektrana. Uživajte, devojke. Zahvaljujući vama ćemo uskoro biti jedini vlasnici celokupne svetske energije. Ni one glupe Jerryjeve početnice nas neće sprečiti. Ako mene pitate, kriterijum polako opada. Uh, te! Polako, Clover! Imamo društvo. Idemo odavde! Kaže da starog špijuna ne možeš da naučiš novim trikovima. Ne mogu da verujem da vi izdajice imate petlje da sebe zovete špijunima. Stvarno, gde vam je ponos? Nije to tako jednostavno, devojke. Vidite, kada smo se prvi put sreli pre mnogo godina, one su trošile vreme boreći se za dobro. Oslobodio sam ih uz pomoć svojih elektronskih kičmenih implanta za promenu ponašanja. A sada mi pomažu oko mnogo boljih ciljeva. Oj, a ja mislila da mi njuša u pupku boli. Zašto mi se čini da vaši ciljevi baš i nisu tako dobri? Vi procenite. Pola elektrana u svetu više nije u funkciji. Uskoro će sve biti u ruševinama. Uništenje radi uništenja? Nema logike! Naprotiv, uništavanje radi mnogo novca, koji ću da iznudim svetskim nacijama za korišćenje solarne energije. Ja sam mislila da su Jerryjeve šale loše. Da, sunce je besplatno, Einsteine. Ispravka, sunce je bilo besplatno i zovem se Edison.
Uz pomoć svoje orbitalne mašine mogu da kontrolišem rotaciju zemlje i prodajem sunčevu svetlost na sat onome ko najviše ponudi. Ho! Vreme je da odem na platformu i otvorim licitaciju. S Bogom, devojke. Ništa lično. Da, ne mrzite nas što smo bolje od vas. Ne brinite, imamo dovoljno drugih razloga. Wow, iz ovoga bi trebalo lako da se izvučemo. Obično smo u bezizlaznoj situaciji. Kad bih samo dohvatila taj komunikator. Zdravo, devojke. Baš mi je drago što vas čujem. Jerry, moraš da nam pomogneš. Čekajte malo, vi niste prave špijunke. Ovu liniju koriste samo legitimni agenti. Kakva drskost! Hvala, Clover! Kako si to izvela? Ledeno svež sprej za dah sa tečnim azotom. Dobro je što nosim dodatnu opremu. Ha! Hajde, idemo da spasemo svet. Mislim da je bilo dovoljno sunčeve svetlosti za Rusiju. Ali platili su 2 sata, a prošao je samo 1. Cena je upravo skočila. Uostalom, i meni bi prijalo malo sunca. Skoknule. Izgleda da jedino ovde čovjek može pošteno da se sunče. Opet ona terišta. Šta je bilo? Treba neko da vam menja pelene? Eliminišite te devojke zauvek! Ova orbitalna mašina stvarno počinje da mi remeti raspored. A vidi ovu prigodnu spravicu, dušo. Prigodnu? Vi ste stvarno mnogo dugo na ovom ostrvu. Vama, deci, je baš lako u svu tu opremu. U moje vreme smo morale da koristimo mozak i mišiće. A kada to? U kameno doba? Spremne da se predate? Ne pre nego što vas upoznam sa jednim starim prijateljem. Brzo! Sklanjajte tu spodovu sa moje mašine pre nego što eksplodira! Pustite nas odavde! Nema problema. Pustit ćemo vas za sekund. Što se dogodilo? Šta radimo na naftnoj platformi usred okeana? Osjećam se tako izubijano. Veruj nam, mnogo si bolje nego u posljednjih 7 godina. Ej, Edison, beži! Ne tako brzo. Postoji li način da vas ubedim da ostanete? Izvini, Jerry, dosta nam je avantura za ceo život. Odlučili smo da pomognemo da se ponovo izgrade elektrane u svetu. Ne možemo da se donekle ne osjećamo odgovorno. Požurite i popravite elektranu u Beverly Hillsu do subote uveče. Izlazim sa jednim zdravim momkom. Hvala što ste nam pomogle i što ste nam dali modne savete. Nadam se da niste ljute zbog sveg ružnog što smo vam govorile. Nismo baš bile pri sebi. Bez brige, razumemo. Vama opraštamo. Ali Jerryju... Ne šališ se?
Odlučila si da pružiš Robiju šansu? Da, odustala sam od osvete. Ako sam nešto naučila ove nedelje, to je da ljudi definitivno mogu da se promene. Tako sam ponosna na tebe, Clover! Clover! Stigla si! Zdravo, Robi. Vidimo se kasnije, devojke. Sedi ovde. Šta ima kod tebe? To je odvratno! Ne mogu da verujem! I dalje mogu da te pređem posle toliko godina! To ćemo još da vidimo! Hahahaha!